Pa jeste, odradili smo jedan dobar trening juče i igrači koji su igrali, oni su imali ovaj oporavak. Ono što je dobro za nas da nemamo nikakvih većih problema što se tiče povreda i tako dalje, sem sigurno nekog umora koji je bio, ali to je sasvim negde prirodno i normalno. I jednostavno naš je posao takav kakav je. Ta utakmica, rekao sam, je bila i ostala iza nas. Okrećemo se utakmici sutra koja nam je takođe jako bitna i vidjet ćemo danas, faktički imamo poslednji trening, onako što bi se reklo da ulazimo svi u trenažni proces, pa eto, vidjet ćemo još i danas kakva je situacija sa igračima, pa da se spremimo maksimalno za utakmicu protiv Rada. Pa znate šta, nema, vi jednostavno u sportu i pogotovo ako ste u klubu kao što je Crvena zvezda, ne možete ni da razmišljate. Ovde jednostavno nemate vi puno vremena da uživate u nečemu što ste ostvarili, tako da u sportu, pogotovo posle jedne pobede, igrači, to je samo taj trenutak i taj osjećaj i posle te utakmice već sutradan se razmišlja o narednom protivniku i narednom dokazivanju, jer to je jednostavno naš posao, zato je sport i lep i pogotovo u futbolu, što iz utakmice u utakmice morate da se dokazujete. Sve ovo, opet, neće ni da bude toliki značaj veliki ako vi u nekoj narednoj utakmici ne ponovite što se tiče i rezultata i opet igre i jednostavno ja stvarno sa mojim igračima ne želim da imamo euforiju, jer ne treba da imamo i nema, ne vidim ni razlog zašto bi imali, jer jednostavno jedna utakmica koja je odrađena na najbolji mogući način, ona stoji iza nas, okrećemo se novim izazovima, igramo protiv jedne ekipe, izuzetno poletne, mlade, nadarene, nadahnute, motivisane, koje je pokazalo u prvom kolu da i kao klub to zaslužuju i godinama su učesnici Super lige i jednostavno ne želim prvo da uopšte u glavama možemo da razmišljamo na bilo kakav drugačiji način nego na onaj profesionalni koji treba da razmišljamo, a to je da kakav god da umor imamo, mi to moramo da ignorišemo i jednostavno jel, igramo u velikom klubu, tako da ćemo se spremiti maksimalno i potrudit ćemo se da izađemo u najboljem sastavu trenutno koji možemo da izađemo, da pružimo i da pružimo maksimum na toj utakmici. Pa pazite, Radi jedna ekipa koja ima svoju filozofiju, te njihove filozofije, igrači iz njihove omladinske škole, bez obzira što su oni, što stvarno imaju pomlađen sastav, ipak su to igrači koji imaju veliko iskustvo, bez obzira što su mladi, ali imaju iskustvo, jer već igraju par igrača koji igraju već dosta sezona u Superligi, što je sigurno dobro, tako da vidjet ćemo. Jedna dobra ekipica u svim linijama, nadahnuta, motivisana svakako. Opet sa neke druge strane sam rekao, isto jedan protivnik koga respektujemo maksimalno i mislim da ćemo se i tako ispremati za tu utakmicu. Pa znate šta, ja opet neću, nisam od onih koji pričam pojedinačno, vidjet ćemo kakva je situacija i generalno moramo da sagledamo puno aspekata za ovu utakmicu. U svakom slučaju, najavio sam i prošli put na konferenciji da nemamo taj komotitet ni tolikog nekog vremena da mi možemo da razigravamo neki igrače i da dižu. Jel, pazite, dizanje fizičke spreme nije samo dizanje na treningu. Trening se zato i zove, trening je trening. Te takmičarske utakmice, utakmice su nešto što mi moramo sad u ovom trenutku, nam je zgusnut raspored, tako da razmišljajući i odigravanju nekih prijateljskih utakmica, malo da im damo taj takmičarski duh, taj ritam, međutim jednostavno nemamo sad u ovom trenutku ni puno prostora, tako da ćemo da vidimo.
u svakom slučaju svi igrači, ono što me raduje je to je da su zdravi, da nemamo nikakvih problema i zbog toga sam jako srećan iz razloga što svi oni konkurišu podjednako za tim sutra. E sad, koji će tim sutra da izađe, u svakom slučaju, opet rekao sam, zavisi od mnogih nekih detalja. Za ono što se budemo opredelili, to ćemo znati do pred samom utakmicu. Pa jeste jedan problem, znate šta jedan problem jeste, ali sa druge strane je jednostavno to je tako i u svakom slučaju imamo više stranaca nego što dozvoljavaju propisi, ali jednostavno šta da radimo, moramo se da se privikavamo na takvu situaciju. Pa dobro, ja znam da vi novinari želite da postavljate pitanje, ja sam vam opet rekao, mene nećete čuti, ja ne volim da pričam pojedinačno od igračima, mislim da je fudbal kolektivni sport. Jednostavno svaki put u jednom dobrom kolektivu i jedne dobre igre uvek neki igrač napravi nešto dobro i to je jako dobro. Jednostavno to je tako. Svaki put to bude neki, to ne možete vi da predvidite da li će neko da bude sad najbolji ili to je već stvar, za mene su svi igrači najbolji i svi su odigrali dobro. Ja ne mogu da delim, niti ću ikada da delim pojedini igrač. Šta je bilo sa Kangom prošle godine, verujte mi da ne volim da imam, slagaću vas ako vam budem rekao da nemam informacije. Šta je bilo, mislim da sam od onih koji volim da znam sve. Ali se ne obazirem na to, volim ja lično da se uverim u neke stvari i jednostavno ne volim da se opterećujem sa nekim stvarima koji iz ovog ili onog razloga mogu da mi naprave neku moju sliku. Ja ono što od igrača i uvek ću tražiti i gledati je prvo i prevashodno ponašanje na terenu. Takođe mi je jako bitno ponašanje van terena i ponašanje u slačionici. To mi je jako bitno, jer mislim da jedna ekipa počinje iz slačionice i uvek kad je narušena slačionica, to se reflektuje na teren i obrnuto. Znači, to je jednostavno moja neka filozofija, volim jedan za drugog da igraju na terenu neki put i možda bi vam i zato i dao odgovor. Možda je za nas neki igrač bio ključni igrač te utakmice koji je radio mnogo prljavog posla te utakmice, ali nije imao efekat onoliko koliko je fudbal se igra tako i navijači i uopšte ljudi gledaju ono što vide, ali ima puno, neki put ne možete da merite nekog koji možda igra na nekim drugim pozicijama i nema taj efekat kao što mogu da imaju efekat pojedini igrači. Zato vam kažem da je fudbal kolektivan sport i za mene su svi podjednaki igrači. Čak i onaj koji je na klupi, koji bodri i koji uz ekipu može mnogo više da doprinese, ima možda i veći uticaj nego i onaj sam koji igra na utakmici. Tako da mi je drago da je to što ste vi rekli i nadam se samo da će svi oni da nastave jednom uzlaznom putanjom, jer to mi je i cilj da dižemo nivo koliko možemo više da dignemo. Pa znate šta, uvek je drago, jer ja uvek smatram da je fudbal jedna pozornica, rekao sam da smo mi smo negde kao scenaristi, reditelji, pravimo neku predstavu i fudbal se igra za publiku i sigurno da nam je drago, pogotovo ponosni smo na to da naša publika, svi ljudi koji vole Crvenu zvezdu, a nije mali broj, odu zadovoljni sa stadiona. Sigurno da nam je i poenta svega toga da mi se trudimo i da radimo da sve to tako bude i da ima što više i više navijača dolaze da nas gledaju i oni koji nisu u mogućnosti opet da nas gledaju putem malih ekrana. Sigurno nam to prija, ali rekao bi da, rekao sam i posle utakmice, ja lično sam neko koji pokušavam da budem uvek na zemlji, ne volim euforiju, mislim da je to samo jedan detalj koji smo mi dužni da uradimo i dali smo sve od sebe i to treba da nam bude samo put, odnosno putokaz kojim pravcem treba da idemo i
voleo bi da imamo kontinuitet i to je nešto što je jako bitno da u životu uopšte imate, pogotovo u fudbalu u jednoj ekipi, imate taj kontinuitet. Što više budemo mogli da ga držimo, to će da biti bolje. A mi ćemo se truditi da što više ovakvih trenutaka bude, jer znate šta, jako je lepo kad vidite ljudi da su zadovoljni, srećni navijači koji vam daju podršku, to i vama daje elan za neke budući neki podstrek za rad.